Topić i Drezgić su onako prilično na radaru, da kažem da se oko njih stvara hype koji se nekada stvara oko tebe. Ali imaš neki savjet koji bi im dao u tako ranom periodu karijere? Da traže minute, da ostanu normalni u glavi pre svega, da zanemare sve spoljašnje strane, da faktore i famu i ovo i ono. Teško je, jer prija, kad si klinac prijati, ali to i sigurno da traže minute sad. Da li je to u Zvezdi i Partizanu, nekim slabim utakmicama, može da znači mnogo, da li je to negde drugde da igraš celu sezonu, 35-40, ali sigurno mora da se igra, ne može da se sedi i kao, a dobro, naučit će na treningu, naučiš, ali gde pokažeš to što si naučio, da, moraš, mora da se igra, tako da.